U javnom preduzeću Gradska toplana posle grejne sezone na redu je redovni remont i obavljanje drugih poslova predviđenih godišnjim planom. Imamo nekih 60-ak kalorimetara u našim podstanicama za validaciju. To već te kalorimetre naše ekipe na terenu skidaju polako kako bismo to završili na vreme. Radimo sve remonte koji su redovni u toku sezone, a i radimo neke nove podstanice u naselju ATP, radit ćemo i deo toplovoda kako bi uslugu podigli na viši nivo i kako bi svi naši korisnici imali optimalnu uslugu sa naše strane. S ciljem poboljšanja efikasnosti radnika, kvaliteta rada i usluga, nedavno je urađena analiza kompetencija zaposlenih. S obzirom da su naši ljudski kapaciteti toliki koliki su, znate da nema novih zapošljavanja, pokušali smo da iz tih ograničenih ljudskih kapaciteta izvučemo maksimum, a u tome nam pomaže upravo ta procena kompetencije zaposlenih. Kroz tu procenu kompetencija dobili smo i pojedinačne kompetencije i timske kompetencije koje su na zadovoljavajućem nivou i odgovaraju potrebama. Znamo sada koje su naše jake strane, znamo koje su naše slabosti i znamo za svakog pojedinca u našem kolektivu koje su to kompetencije koje treba da unapređujemo. Konsultanti iz Nemačke razvojne banke sastali su se prošle nedelje sa predstavnicima toplane i razgovarali su o daljoj saradnji. Pirotska toplana prošla je u dalji krug rangiranja za program KfW 5, gde je konkurisala za obnavljanje dela toplovoda i nove podstanice.